Bili smo deca, nemam čime drugim da se pravdam. I mnoge stvari tada radili što ne bi sada. Neka nemam oprosti, neka se kajem do veka. Ali oči dok ne stupim, ja umeću da te čekam. Povredila te jesam, znam i ono što je bilo vrijedno. Ali ja još uvek verujem, jer nekad bile smo jedno. Posle tebe niko nije imao zagrlje pun topline, niko suze iskrene, iskreno da brine. Još uvek čuvam svaki list papira ispisan i svaki crtež nacrtan i nije prošao ni jedan dan. Da na tebe nisam pomislila, čekala sam onaj pravi trenutak. Ako to možda nije ovaj, ti barem zamisli da jeste, probaj. Seti se, znaš onaj me da napiše briši, još uvek u sobi stoji i svaki dan me podsjeća na to koliko te još volim i jako me boli. Ime ti neću reći, ali ti ćeš se pronaći u svakoj reči, znam da ćeš se da shvatiš. Prošle su godine